Jestem, jestem. Nie ma ani apartmanu, zdaję. Ne mogu sad, ja vjerujem da... Ne, ne. Ovdje je negdje bilo, tačno. Eto da je bilo negdje, jes. Jeste, ja, znaš li, da? On je još glavni zakuvač. Ima dve ćerke, da, da. A brat mu je pao sa sprata sa armarom i pobivom. Ovdje mu je bradio konobar. E. Uvešta. To nisam znao. E, jesu, znaš. On je glavni još kao profesor.